50-ak malih džudista koji su bili obuhvaćeni projektom džuda u škole danas su polagali ispit za svoj prvi belo-žuti pojas. Projekat je pokrenut jesenas, naš grad je obuhvaćen, a realizovan je u osnovnoj školi Sveti Sava, naravno uz podršku džudo kluba Pirot. Kao što vidite, za mene je 50 dece koji učestvuju u ovom projektu i mogu da kažem i da se pohvalim da smo mi škola koja ima najveći broj polaznika u Srbiji, što govori da je se lepo radi, da je i škola i ja kao realizator odradila pravu stvar, pravu akciju i rezultati za mene se vidi. Zahvaljujući Svetskoj judo federaciji, Judo savezu Srbije, mi smo dobili 50 kimona, upravo onoliko koliko i polaznika imamo. Dobili smo i 140 kvadrata sunjača, dobar deo nije ovde zbog toga što se Sveti Sava renovira, ostale sunjače su tamo i verujem da će iz ovog projekta, iz ove nastave koje se odvija u školi, kasnije naravno neko doći u klub i stasati u nekog dobrog sportistu. Predsednik komisije danas je bio dr. Mirsad Nurkić, profesor Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje iz Niša i predsednik Judo Saveza Centralne Srbije. Podseća da su ovaj projekat podržali Svetska Judo Federacija, Judo Savez Srbije, Olimpijski komitet Srbije i Ministarstvo prosvete. Naravno uz partnerstvo škola i lokalnih samouprava. Inače, ovo je projekat koji sigurno ne bi mogao bez podrške škole, direktora škole i naravno lokalne samouprave koja je nama u Savezu jako puno znači. Danas je ovo lepa slika i vidimo jednu budućnost Srbije i zadovoljstvo pre svega što sto mali džudisti koji gde su uključili u sport koji ne samo da pleni svojom tehnikom, nego ima i neku svoju filozofiju. Znamo svi da je nastao sa dalekog istoka, tako da ima neki svoj put i pre svega poštovanje zahteva od njih vredan rad, mnogo truda da bi se došlo do rezultata. Deca su sa zadovoljstvom pohađala treninge i danas pokazala svoje umeće. Većina njih želi da nastavi da se bavi ovim sportom. A inače, ovaj sport je najbolji i preporučujem ga svima koji žele da treniraju neku borilačku veštinu. Kaži mi sada, položite za neke pojaseve, jesi spreman, jesi dobro radio? Da, ja sam dobro radio. Bilo je sada u takmičenje, valjda u Nišu. Ja sam osvojio 3. mesto na međunarodnom turniru. Ja se zovem Dunja, a odabrala sam ovaj sport jer mi se sviđa. Da li je džudo za devojčice? Pa ne znam. Meni se sviđa. Od kad treniraš? Jesi bila na nekim takmičenjima? Pa treniram od septembra prošle godine i nisam bila na takmičenju, ali bih želala da idem. Zovem se Petar Živković, treniram džudo od 2017. godine. Išao sam na jedno takmičenje u Nišu. Tebi se ovaj sport sviđa, da li bi ga preporučio svim svojim drugarima, vršnjacima? Da, preporučio bi svima. Svetska judo federacija uz Svetsku fudbalsku federaciju ima najveći broj zemalja članica. U mnogim zemljama judo je uveden u školski program. Efekti prvih 6 meseci realizacije projekta judo u škole su odlični. Projekat traje 2 godine.